Bezbednosne mere uoči 22. ministarskog saveta OEBS-a koji se održava u Beogradu podignute su na najviši nivo. To i ne čudi jer se očekuje više od 40 šefova diplomatije i preko 1000 članova stranih delegacija. Osim terorističkih napada u Parizu, razlog za dodatni oprez su i zaoštreni odnosi između Rusije i Turske. Siguran sam da je stepen bezbednosti i obezbeđivanja celog ovog skupa će biti na najvišem mogućem nivou, ne samo zbog cele ove situacije koja postoji u svetu, nego i bez obzira na to mi bismo ovom skupu dali veoma visok tretman kad je reč o bezbednostnom aspektu. Iako se zvaničnici ne oglašavaju o broju angažovanih policajaca i pripadnika drugih službi bezbednosti, u medijima se navodi da će ih biti više od 5000. Sastanci će biti održavani u Kombank areni u kojoj je za tu priliku izgrađeno 111 kancelarija. Delegacije će biti smeštene u 19 hotela. Pre dolaska učesnika svi ti objekti biće detaljno pregledani. Zbog održavanja sastanka ministarskog saveta OEBS-a pojedine ulice u okolini Kombank arene biće zatvorene za saobraćaj od 2. do 4. decembra. Kako se navodi u saopštenju MUP-a, saobraćaj će biti zatvoren u oba smera ulici Bulevara Zorana Đinđića od raskrsnice sa ulicom Španskih boraca do raskrsnice sa ulicom Antifašističke borbe od 7 do 19 sati. Na toj deonici Bulevara Zorana Đinđića biće zabranjeno parkiranje vozila na parkiralištima ili parking mestima do 7 ujutru 5. decembra. Milica Marić, Moja televizija.